Juče smo na terenu vadili krv kod koza i kod ovaca, to sam malo pre rekao, to smo već privršili. Od juče smo krenuli sa vađenjem krvi kod svinja i slanjem tih uzoraka u institutu u Nišu, koji se ispituju na prisustvo virusa klasične kuge svinja, znači to je različita bolest u odnosu na afričku kugu svinja. I mogu da kažem da je situacija zadovoljavajuće što se tiče i afričke i klasične kuge svinja. Nema simptoma kod svinja koji bi ukazivali na prisustvo virusa i klasične kuge i virusa afričke kuge svinja. Tako da se nadamo da će tako i ostati. Mada što se tiče afričke kuge svinja, tu uvek vlada neizvesnost jer virus cirkuliše uglavnom kod divljih svinja i uvek postoji opasnost da se prenese i kod domaćih svinja.